Majka stara 76 godina i sin pronađeni su mrtvi bez vidljivih povreda na telima u porodičnoj kući u selu Čekmin kod Leskovca, potvrđeno je domu zdravlja Leskovac. Njihova tela pronašao je sin preminulog muškarca. Direktor doma zdravlja Slaviša Božić rekao je da se oni nisu javili na telefon i da se sin zabrinuo i otišao da ih obiđe. Po njegovim rečima, zatekao ih je kako leže i izgledaju kao da su umrli prirodnom smrću, rekao je on. Lekari hitne pomoći su na licu mesta konstatovali smrt. Ne zna se uzrok smrti sina i majke, pa je naložena obdukcija. Reči kako su dodali iz doma zdravlja o socijalno ugroženoj porodici.